ovaj čovjek je uništio ovu sliku i napravio nešto potpuno drugačije od nje. Da vidimo. Ovo je neki Deda Mraz i on sada je, mislim, pravo da vam kažem, nemam pojma šta radi. On sad slika, to su u slojevima, pravi kao grafiti neki, pravi nešto preko. Ja nemam pojma kako će ovo ispasti, ali ajde, verovat ćemo u proces. A dok čekamo da vidimo kako će ispasti, ne zaboravite da pritisnite crveno dugme subscribe. Da vidimo, jel će, mislim, mene zanima da li će se on, da li će se uopšte vidjeti Deda Mraz iza kada on završi ovaj ovu novu sliku. Zato što, ajde da vidimo. Pošto ako se ne vidi, mogu samo da napravi dve slike, zar ne? Ne vidi se, ali dobro, ispalo je baš strava.